Ja ću iskoristiti priliku da se zaista u ime službe onkologije i u ime naših pacijenata zahvalim ljudima dobre volje Rotary kluba Pirot što su nam donirali ovako izuzetno vrednu kvalitetan EKG aparat. Direktor je već napomenuo da mi radimo sa jako toksičnim citostaticima koji daju i tu kardiotoksičnost, efekat njihovi u smislu kardiotoksičnosti, znači oštećenje na srcu, pa smo zato je neophodno da svakodnevno, odnosno radimo pre svakog ciklusa EKG proveru stanja na srcu, tako da će ovaj aparat zaista biti iskorišćen sa jednom idejom da što kvalitetnije pratimo naše pacijente. Hvala još jednom.